Gelafato, gelazlato, gel draganu svom. Gelalegni, prilegni na srdar svom. Gelalegni, prilegni na srdar svom. Bijele lale pozaspale i alkat meri, miris džula i zubula, sio Mostar spi. Miris džula i zubula, sio Mostar spi. Ajde, pomiru. Sada da uđemo prije. Nema veze, prvo da nasim. Samo vi se smjestite, pa ćemo mi onda. Sjedovite, ste moji gosti svi. Samo mi sjedovite, hajde. Kudi mi je da se potrebimo? Da, koja smo se dogovorili? Ja. A dušu čekala sigurno mnogo ovaj... Pa mam, kad smo završili s tebom razgovor, stvar zekla da ovaj Suleman iz Komlića dođe da ore. Nana, hoćete proći gore ovi, kod svoje prije, kod svoje prije, vi nek vide ljudi, jel tako da se prije voli, slažu. Ja sam se dogovarala. Kako sad prije? Njihova šći zamijem se. Aha, to je ta stvar. Glavni prijatelji prije, Kako se sad zove ovo ovdje mjesto? Ovo je Međeđa. Međeđa. Kod Satne, Satna, opština Satna naša. Znam da je... tu, evo, Jajića, Kalesija, ali ovo je Satna Jajića. Ovo je opština Satna, već Jajića su opština Kalesija. I je tu naša, tako sve. A blizu Osuka, to je sve nekako u blizini. I ti ovdje sama u ovom dijelu? Eto, haman da sam najjače ostala. Dok sam sama ostala u kuća, sve. Ošlo sve trnu i legrnile tam. Ja nema, gledamo mi nema, boga mi ljudi, ja, pa malo ima, nema, hoćete vi? Ajde malo ćemo sjesti ovako, pa ona će ustati. Neko je ušao svojijem tam sinu, snahi, eto, kako ga imao. Oti su nora dugo, joj, ja mi imam makar ovu sobogu, ja. Pa da jela si ja. Ona nora da ne bila. Meni bi je čudo, pa da ja mi reka makar ovu. Ništa to, ništa to ne dira, to se jede. Nek vide da je malo, dejemo se orak, da jedi. Evo ono, po starinskom ja. Tako orak, suha, šljiva. To misli me malo vama više, pa ste li ono bolje. Domaće, evo. Ne imate šta. Pa šta ima prije Goran, kod tebe nismo se dugo čuli, rekao. A ništa isto. Srebrenik. Srebrenik. Televizija iz Srebrenika. A odakle ste vi, koje mjesto, ja možda nisam upratila, možda ste rekli? Nisu. Zasuk. Mi smo rekli, ali rekla je prije, selo Zasuk se zove. Nemo odavde, ideš u Sapnu, pa jedno 3 km iz Sapnje. Blizu. Ajde, majka. Proći sam ko se je prije, pa će to... Malo sete sprijeo, pa idemo dalje. A ja sam kako vi rekao ste glavna prija, je li to od najstarijeg sina, je li? Pa ja najstarijeg sina. Znači, ima tu najglavnija prija, je li? Pa mora biti glavna prija i ostali, je li? Pa i ono su prijatelji, ali eto, što rekao nam... Po redu. Po redu, stariji sin, stariji prijatelji, stariji ostana, eto. E, majka, reče, sama živiš ovdje. Sama živi, nemam nikako. Muž je umro? Muž mi je umro 36 godina. Dovoljno, sin mi poginuo jedan u rat. 5 godina, 6 godina, mislim da je nestala. Najstariji mi sin, et. Ovo jedan mi je sin u Njemačkoj, jedan je u Francuskoj.
sa svojim djecom, sa svojim ženama i haj. Svako na svoju stranu otišao. Svi odlaže kaj, mama ti su više ostala. Ali eto, što je najveći tu, sad, što je tu dobro, ti imaš sad priju. Imam priju. I prijatelja. Imam, Boga mi, evo prijatelj mi je i prija, aloha mi nije što je pred njima. Ja kajem rekao, naki je prijatelja je malo. Kad bi ja sad rekla, putale ko ti ću za osokov dole. Ali kad bi ja njih nazvala svaki dan da mi nešto dođu, da mi nešto učini, da me neđe odvezu, dovezu, ne imam krize nikakve. E, to je dobro. Boga mi jesu. Eto, nismo se nikad volo ni svađali. Niste se nikad posvađali. Nikad volo ništa. Mi volo neke malo trzavica. Dobro, ako i svugdje. Nismo, brate, se ljutili mu da kam. Uvijek šta će drugo? Ne imam drugo šta valo. Dakle, onda imam pare, neke bogatstvo, šta će mi imam pare? Valo i ne treba ništa bolje. I ne treba im, što će im? Za sebe imam što je meni trebao, ja trošim, eto. Kad mi ljubi imao, joj se požali malo djec, pošalim. Ako mi treba, oni hoće im poslati, ali ne treba mi, ja i ne trošim, što će im? Bogem. Imam djecu, hvala Bogu, drago me, hajirli su. Maša. Elhamdulillah. Jel idete tamo kod njih? Pa idem, samo sad u mene zovu tam, hajde mama, ne mogu, volo. Ne mogu nešto iz svoje kuće niđe, džeć. A imam sina stvarno, ma sve, oba dvojica su, volo. Svaki dan, jutro, mene uveče na zovu, popričamo, ne mogu se žaliti. Da kajem sad, on viće meni ovaj starin, pogotovo, mama, kupi se, hajde uzbrdo, izbrdo. Rekao, sine, meni je lijepo moje kuće. Ti imaš svoje mošlače, ljudi puna kuća jako. Ima njih ke petero, imaju snagu jako šestu, elhamdulo, mošala. Imaju jesu to dobi. Zajednička unučad ili? Zajednička nam unučad. Ja. To je od tog najstarijeg sina, jel? Ja, od najstarijeg sina. Imam troje unučad, od onog troje od onog. Aha. Po dva sina i po jednu unuku imam, eto. Snaju je dole od vas. Od unuka. A od unuka? Ona je, prođeš onu halu. Srebreni, gore onaj srebreni, kestin srebreni. Znaš, gdje se prodaje, oni bureci, ono, ovaj, gdje se prodaje, kako se zove, ono... Špijunce. Špijunca, ali mislim da ne pripada ono špijunc. Ja sam tu često išao, ovaj, i sad je jedna velika kuća i prodaju se bureci, hljebovi, šta ja znam. A pekara ima. Pekara ima, nastršnice, vamo. Imaju nastršnice, odatle, prođe samo malo... A ja mislim da je iz Srbenika, iz Brčkog. Hozimo, ova prija, glavno... Ona je iz Brčkoga, Sanelna, to pa ja. Prija, snaha Nina. Ja. A snaha mi je iz Cerske rodom. Ali su u Srebrenik uzeli tu placevi, kuću i napravili tu i to mi su to je ženio. Sin mi, prijatelje, rode je zajedno, ni dva brata se rako ne složu. Ali haj kako mi se javi, stvarno moj dževo, tako mi se javi je taj prijatelj istu hozu. Pa ja mi se uvijek voljeli prijatelj. Ono ne ima nakon više. I bili poštovali i rozajno i sve. Fina, plaha mošala, zadovoljna sam s njima. Svadba dobra vila, 30. jula, samo tako. Eto, te moje čeretnije znam toga. I kako onako slušaju se, kako se fino pitaju, kako se ono fino ponašaju, kaki. Ligupovalo sve sa svima, hvala Bogu. Jel se bolje sad slušaju ili su bolje prije? Pa što ja znam, i sad svi su dobro, i prije su bili. Znaš kad nisu pojeli, ni popili šolju kahve jedan bez drugog. Taj mi sin i taj prijatelj. Ja. I da, pa ko zajedno rodi svaki dan i odlaze i dolaze i et. Nemojte svašta mi da. I sam pričao svašta, ono nemojte. Čuće prema. Nije, meni je ovo smiješno, da vam kam da mi je ovo smiješno, ja to nisam nikad. Meni čuda kad ga viđa, a ovo njega opoznado. Pa ko gledam stalno tu? Rekao, čekajte, kao mi prijatelja i prije idu, ja poznam da ovde kola kad idu. Kao da se kaže dogovorili. Da ja isto kada ste se dogovorili da... No to, nisam ja sve što neko ne ni pripremala, ni obločila, ni... Hajde. Eto, koja zna da ćemo doći. Pa nisam, Boga mi, ovako i hodom je šta ću. Na nivou, što bi se rekao. Elhamdulillah. Maša. Pa ja nazvat tebe ovdje, rekao, haj Marko, da odim... Pa ja, mene zove, ja pijem ovu cijenom konom kahvu. Kad, samo na ti, ovako idem, ja na drugoj.
Kad mi je prija nazva, kaže, hoćemo ga, damo da dođemo, kaže, ćeš biti kod kuće, pa svi sam ja kod kuće, ne idem niče. Pa ja reko, aj malo reko... Bujro, reko, dođite. I eto, nećemo kad uoće rano. Hladnije vrijeme, jel tako, ne radi se više, malo se sada odmara, pa malo dobro, poti. Pa dobro, eto, bilo je ti svašta, nešto se radi u kod kuće, tamo, ovo, malo eto, reko, pa dođemo. Porodili se, više ne ima posle. Ja, sad se odmara. Ja, vrijeme da se odmori malo. Elhamdulillah, mašala. Mene mi sam da sjedi, ja ne mogu, nemam živao sad, mi samo da idem da... Jo, imam ja tako opet nešto, opet iziđem, Boga me kopuće, nešto čavrljam, nešto porodim, nešto... Je se oralo, nismo će... Malo počelo orati na mene. Ja, da je... Kako je ovdje zemljište, jel onako, jel dobro? Je ono... Dobro, da mi zemljište nemamo šta. Naopako, kad bi usijela, nikad nije se i rodi. I rodi, nako. Životinja nemaš, jel da? Ne imam ništa. Imala sam do prije 3 godine, kravama sam borila se, nekad 2, nekad 1, nekad i junodi, nekad... Zatim sam živila i kućila. Ja, ja. Svijet, kaj, nemam računa gove da držat imao, brete. Ja sam ovo sve što kaj, pomalo bez brliđaca su domosila, nisam o sve sama. Ali hranili smo i rodili smo svi zajedno, bo mi smo, je su bile 20 godina. Nije to malo. Rodilo je se i sijalo i kopalo i goveda i nekad otrovni štrao, nekad i unodi, nekad prodom, pa nešto napravimo, urodimo i posle malo se djeca odaše u inostranstvo sad. Ne znam da sam te upitao koliko djece imaš ti? 2 sina, 1 poginu. Ana? Ja najstariji mi je sin poginu uzrato, a ovo dvoje imam još eto. Imala sam 3 sina, nisam više imala. Jel li imate jednu tu kćerku sa prijom ili još djeca? Mi imamo 3 kćerke, 4 sina najstariji. Maša. Sin je najstariji, rođen 27. u 9.75. Ono je kćerka 27. u 4.77. sa nama, što je nas nama. Drugo, 20. u 10.78. O, sad najmlađa. Rođena 6. u 4.86. Znači ovo troje nekako u blizu, ja, pa ovo malo... Hajde, ovo je jedna mezimče, moralo biti. Ja. Mora biti mezimče. Ja. Sad što je najmlađa, najmlada udala, ima naš čerku, sad evo sad nastaće 20. godina od 15. decembra. Sin 16. Jednom je sinu najmlađega 12. mislim da je nastala. I 11. moma i dinu, da mi je tišće najmlađe što sam dala, dala je se mlada. I eto. Ček, koliko ste vas dvoje u braku? Pa mi smo u braku, ne znam ni ja. Mladi ste ljudi, zato pitam. Znaš koliko, 13. ovoga smo se uzeli, decembra 74. Aha. A imam sina na moj noći. Rođen se 75. Ja, ja. Kad sam ja svog se je voda imala 74. Imam ja 11 rončadi i preunča imamo. Maš, ja na slike da više imam. Sikala se ja s njima, rekao... Kako ste imali godinu? Puna kuća. Ne znam, rekao, kada svi moji, ja kažem, ba ja još nismo izbi. Ja sam imao... Puna kuća, mašala. Ja sam imao, prvi put kad sam se ženio, imao sam nepunih 16 godina. Ja. Tako mlad. Mlad, totalno mlad. Šta ja znam, ono, seljačka posla i ostao sam i ja bez roditelja jednoga rano. Otac sam mlad umro 66. u 33. godinu. Ja, to je baš mlad. I evo... Nije sad u 28. koju, ne znam, i ja. Ja, 66. Ja. A čovjek 39. godište je umro u 27. I onda, džeti, šta ja znam, mati, ko mati mlada i ona bila, jes ona do duše uz nas bila, nema tu šta, ali dođe vrijeme da se ona uda, ja sam se prije ženio, nešto se ona udala. I tako, živili smo neki, koliko smo, 15 mjeseci, 18, i zastavili se i onda sam samo uzuo. Ja bila mu na pilavu kad je bio pilav, znaš kada se prije puženio. Ja stvarno, ja stvarno. Igrala je, uvijek? Igrala, Bogan, kaki dodo za osoka se kolo. Ej, prijatelj, ja si je gledao. Nisam imao pojma. Ja sam se pospomatrao i kazao, ej što se oženi, što nisam ovu, ja. A pođem ja na vaše dole u 4. julija, sede
da li je sa ženom bilo ko porodio. Ja mah ne vidjela preko njive, znao što je na prečaca išla prije. Da nađem ti moj unčade, šta imam. Lime ruka, sam se da badem prije od drvo, višta sam rodila, pa drugom zavijem davila. Ti majka reče, prije 36 godina je tvoj suprug umra. Je, utopio se u slovo. E, ovo mi je ta najmlađa čerka i njezna djeca kad je bila svadba u njeznog čovjeka Ameđića. Vidiš, i ona kakva je mlada. Vidi. Maša, levo da koji. E, to je taj najmlađi od toj... A rekao ste imate sliku ono sa puno unučanja. Imam noća. Ja znam, nikala sam sve, nemoj se ovako, ne ribe, volio ribeljice. Volio rada peca. I kaj, nemoj gore, ko ti ćeš ovako, ne daj Bože, da poveze se riba, da pouče se na ono, ćeš, na primjer, poskoćeš ili nešto, no viče ako nikad je osim neku pomsovi. Bože, sam izala. Jedan, eto da izabajnem, bud vodom, ne izabajnem, a hađivonska gode, treći dom se topi. Za noć ima A jesu ga uspjeli naći? Našli ga na rašitka, nađe i telna elektrana to. Da nije bilo tije rašitke, valjda sva su njega bila liđa, ovako kako na rašitke, da sve to bilo... E ja voda kako je, ja pritisak. To je teško. Bože, ja sam vidio. Slikao mi je. To je bilo teško, nije to bilo zgano. Ipak ti si mlada s djecom ostala. 36 godina. Mi smo u mjesecu nekako rođeni, imamo rozuke. Možeš ti noćim slike? Šta ću? Tako sam bi imala tri sina. Gledala sam da svoju djecu izvučem, što se kaže na salonomet. Uzmora, djete. Luge davo i onoga sam bila sina ženova trećega uzrata. Šest mjeseci samo je živio i pogine. Pogine u vodnom Boškovićima. I ta tetu ga ubije. Do pet godina i začekane. Uglizu. Ono, zarat je. Tačno 5 godina se namiriva njem 1. augusta, a ovaj 2. augusta pobjede. I to te već, da ne pričam. Ja, i ispetlo te je dovoljno i... Poginuo mi otac u kući, mati mi umrla, čovjek mi utopio se, umro, ubrata mi sin, poginuo ovde, baš je bio zarobljen u ratu. I on poginuo, a u moj dite kad završi sve, brate, ne ja. Ovo sam ja bila kod jedine ćeri s čim sada u Živincama i dao ti se sastali moja jedna s čim sin mi, zet mi to je od ovih ćeri što imao sa svedama. I ova se sad slikala s njima, ovaj mi je bio na bomi najmlađe, evo i dalje istero, učadi ja. Da budemo realni. Nisam nikakve sreće više imao, ja ovih se znao šalim, ba i kraj, nisam osim moj kakitko bojko, prošeći. Maš, ali sam Živincama. Pa da sam bila najsrepenja. Ali, Bože moj, opet kad Bog dade da budem, da se rastavimo, elhamdul, opet kad... Ostavim ima makar Bog ova dvojica, ovu dvojicu. Ja. Pa da imam od njih i unuča ovdje. A odakle sam ja rodom, to je sve znalo za listiti. Da nema niko. Pa opet kad možda, makar mi Bog dao ovo dvoje, pa imam ja. Tu unuča ovdje. Da, nek su zdravi i živi i ti zajedno s njima. Omin, doj Bože, pa ta su mi unučali dobro, ne mogu kazati svi, svako naposunu zovnu pričam, eto, šta ću, hajde mi... Da vide, gdje im je Nana, kako im, jel Nana te zovu? Nina. Nina. Svi volo tako kako, koji svi viču Nina, hajde mi kažete... Mene je zovu Nina, ja gdje sam ja. Mi smo vikali mater, svi je zvoli Nana. A eto nas, djeca viču nas ke Nina i neko što pali. Bitno je da se zove, jel da? Ja. Uglavnom, hvala Bogu i snahe i sinove, elhamdulov. Pa i to dječica, pa mlado je tu. Kaki su, na primjer, mladi po svijetu, ošla djeca. Ja. Mošala. Dobro je. I eto. I velite s prijom, nikad se niste svađali. Nema ni govore, jel da, i ne treba. Nisam ni sa snahom. Imam ovu snahu što je njihova šći. Malo imam onu, malo je kocalj na svoju ruku, ali ja i ne slušam je. Šta me briga, ja to s njom ne pristajem. Malo je mlađa došla, 15 godina je došla, mlada, pa ne mogu je sad ni pristirati, ni zamijati nešto. Posle luđecu se prosulo, imala troje djece, ajde, ne zamirim, nek bude kako hoće. Sigurno će me pitati.
Ti ti slobodno pita. Izgleda će maja pita tri. Uče samo. I zaboravili, jel? Evo ja trebam moga pogleda u. A te njihan da ti pjevam s nenom jagnjetu. Da te njiham, da ti pjevam s nenom jagnjetu. Da milujem i mirišem tvoju bujnu vlad. Da te ljubim, da te grlim dok ne svane dan. Da te ljubim, da te grlim dok ne svane da. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.